pismo koje si ti pronašao. Dobro. To jest pismo što je Teodor... Ne to, ti je Teodorina majka što je umjela pismo. Dobro. Šta misliš da je bilo u tom pismu? Da li samo taj neki info oko otvaranja lokala? Ne. Ili misliš da je bila jedna analiza svih članova, uputi, šta treba da radi? Tako je, bili su uputi. Miki, ja mislim da Miki je Đurić pročitao to pismo. Međutim, Miki, grizla bi ga savjest da on sad tu nešto, meni je rekao da je pročitao pismo. Pa onda posle, kad je ušao u raspravu sa Gordanom, rekao, nemoj mene mešati, nisam me to ni pročitao, ali Miki da ne pročita, sedao na WC šoli, svimo 40 minuta, pa pročitam nam na pamet sve etikete sa garderobe i veša tamo koji vise. Uglavnom, u pismu jeste postojalo naziv bratove nove firme, ali i bratova podrška Teodori u vezi sa Anđelom, to je sigurno, pošto ona je stalno pominjala da nije misli da je brat ne podržava u toj vezi i brat je tu napisao da ne uzima lekove od žiže. Pošto ona često uzimala te sedative od žiže i onda prespava. Svaku svađu sa njim je rešavala što popije sedativ 2, možda nekad i 3, što nije dobro za devojku 20 godina, nije nikome dobro. Ja 41 godina imam pa ne pijem sedative. Tako da, to je brat naveo i mislim da je još rekao pazi se ovog, pazi se onog. Međutim, šta je meni zanimljivo, upravo traje svađa u kući između gospođe Džakverović i Teodore. Odelila se od njih, ne spava sa njima. Sinoć je ispod haosa jer je Anđelo predložio da ipak spoje krevete. Da spavaju zajedno jer imaju više tako prostora. To je Teodoru šokiralo, rekla je ovako smo bolesni, onda će biti još bolesniji. I ona se odelila od njih, demonstrativno je napustila gnezdo i zeta i čerku i otišla je dole kod Miljane, koju je bolje da trpi Miljanu i njene prohteve trudničke, nego da da mi ljudi, tako je, da, evo sad se svađaju upravo za stolom. Jako je oštra njena majka prema njoj i biva sve oštrija. Svakim danom sve oštri, u lice je govori sve, sve. Međutim, Teodora ne ćuti ni malo mami, otera je nekad je. Zanimljiv jako odnos. Ne, nikad ovakav sastav nije bio na jednom mestu. Ja 5 godina pratim reality. Žena, ljubavnica, majka, čerka, zet. Gospođa od 88 godina u realitiju, najmlađa od 17 godina. Sve. Ko politiki zabavlja, od 7 do 70. Ovo što je smišljeno, u stvari, što je najzanimljivije? Nije ništa smišljeno unapred da bi trebalo se desiti, nije ovo košuljica. Da, nego se ovo samo slagalo. Ali ovo ne može niko ni da smisli. Ovo treba samo da se desi, ovo je produkcija koja se to desilo. Meni je prosto žao što nisam napolju. Da možeš da komentariš s trenutom. Ja bi njih urnisao. Znači, ja bi njih... To lupo na prozor. Pa ljubomori neki hoće intervju. Da.